Došlo je proleće, a sa njim i tradicionalni second-hand bazar u starom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve u Staroj Pazovi. Ovaj 30. jubilarni bazar je, kao i svi prethodni, izazvao ogromno zadovoljstvo među stanovnicima, jer se garderoba i stvari za kuću mogu kupiti po vrlo simboličnim cenama koje su svakome pristupačne. Može da se nađe od dečje garderobe, zapunije, fit, poslovne stvari, tako da možete da se nađe svašta. Trebalo bi češće ovo da se organizuje, pogotovo za ljude koji imaju recimo školsku decu, torbe, cipele, jakne, to nije sramota. Znači celog života pazarim u second handu, mislim da je to skroz u redu. Imam puno robe, a to je šteta da propadne, pa koliko se proda, proda. I to je vaša roba ili od koga? Da, od moje i unuke i moje, ali malte ne sve prelepo. Svako proleće i jesen, kad je bazar, uvek dolazimo. I što najčešće kupujete? Sve za decu, većinom. Ja sam neproporcionalna, pa tako za sebe ne mogu da nađem. I šta kažete na cene? Cene su odlične. Međutim, postoji nešto mnogo dublje od same kupovine, a to je humanitarni karakter ka kome teže organizatori Udruženje žena Tabita. Ove godine smo rešili da prikupljena sredstva doniramo jednoj porodici gde su oba člana bolesna i siromašna, da im se okreči stan i stavi linoleum. Tako da smo to unapred se dogovorili da ćemo s proleća od celog bazara sva sredstva upotrebiti za to. Naši sugrađani svakako su dobrodošli, svi, bez obzira da li su pripadnici naše parohije ili ne, tu ima za svakoga po nešto i mislim da danas niko nije otišao da baš ništa nije kupio. Prolećni second hand bazar će biti otvoren do 21. aprila od 14 do 19 časova. Na vama je barem da svratite da pogledate ima li nešto za vas, imajući na umu da ćete uz malo izdvojenog vremena i novca usrećiti jednu porodicu.